Gledajte jutarnji program na Studiju B. Moja gošća je Tatjana Petković iz Helen Doron centra Srbija. Ako se pitate kako najbrže dete može da nauči engleski jezik, onda je ta odgovor. Helen Doron, dve reči. Dobro jutro. Dobrodošli, Tanja. Kako tako Helen Doron postoji generalno u svetu? Helen Doron metod u svetu već funkcioniše 30 godina. Ove godine, znači, slavi 30 godina postojanja, a inače 16 godina se uspešno primenjuje u Srbiji. Preko 800 centara u svetu radi prema ovoj metodi, franšizni metod škola engleskog jezika i zastupljen je u 34 zemlje sveta, tako da je vrlo raširen. Kako je Helen Doron došla u Srbiju? Ona je fizički bila ovde kod nas u programu prošle godine kad ste slavili deceniju i po rada. Kako je ta metoda stigla do nas? Ta metoda je stigla do nas sasvim slučajno. Kada sam saznala uopšte da postoji takav metod za rad, bila sam apsolutno oduševljena zato što nije postojalo ništa prirodnije za učenje engleskog jezika od te metode. Metod se zasniva na imitiranju procesa učenja maternjeg jezika, gde se dete izlaže engleskom okruženju koje sluša bez prevođenja, da upije melodiju jezika. I onda na našim časovima dobio konkretno objašnjenje šta znači kroz demonstraciju, kroz igru, kroz njihovu zabavu, kroz tačno osmišljene aktivnosti, gde dete onda usvaja značenje sa reči na engleskom bez prevođenja. Potpuno prirodno, onako kako je usvajalo i svoj jezik. Jeste zadovoljni rezultatima? Izuzetno smo zadovoljni. Naša prva generacija je stasala, sada ima 18 godina, tečno govori engleski jezik i njima su sva vrata sveta otvorena. Ja znam da se ljudi kunu, oni čije su deca probala da uče po Helen Doron metodi, mi smo kroz vodiče za roditelje upoznali neke osnovne postulate. Kako ide sa upisom? Je li to samo sada, odnosno sada počinje i traje neki određeni rok ili može i tokom godine da se neko prijavi? Upis kreće sada za mlađe grupe u maju i junu i u tokom septembra. Grupe kreću 1. septembra sa radom. Tinejdžeri čiji programi traju 3 semestra, oni se mogu upisati i sada i u januaru za početak kurseva od 1. februara. Tako da u zavisnosti od uzrasta zavisi i vreme upisa. Dakle, nije sad pa nikad više, nego može da stane. Naravno, u Helen Doron centrima 30 ih ima u Srbiji, 13 samo u Beogradu. Aj pa raspita o uslovima upisa. Šta ste spremili za rođendan? Mi smo za rođendan spremili jedno nagradno pitanje i besplatne časove za po 30 đaka u svakom od centara koji postoji kod nas. Ove godine i sad u ovom terminu uzrast je od 2,5 godine do 5 godina, znači roditelji dece od 2,5 godine do 5 godina, treba da se jave na besplatni telefon 0800 333 000 i odgovore na pitanje koliko pesama obuhvata kurs Fun with Floop. To mogu da pronađu na našem sajtu helendoron.rs, da se prijave za besplatan čas u njima najbližem centru i po prisustvu na tom času dobit će i prigodan poklon povodom 30 godina postojanja. Pa to je lepo. Dakle, pogledajte sajt Helen Doron Srbija, vidite tamo Fun with Floop koliko pesama ima i onda odgovorite na pitanje i besplatno krenete u ovu priču i dobijete te poklončiće koje Tatjana pominje. Koju reč najčešće deca prvo nauče? Zavisi koji je uzrast. Ovi mali, najmanji, ovi 2 godine. Mali su... Bože, sa 2 godine ne znaju ni srpske reči. Ne, mali su 3 meseca. Mali su 3 meseca, od 3 do 20 meseci su najmlađi i oni kada počinju da progovaraju, prva stvar koju kažu na engleskom je bye bye. Stvarno? To je prvo, da. Pa to je lepo. To znači kad progovore srpski, progovore i to. Jeste, zato što su izloženi i jednom i drugom jeziku paralelno i kako im se formira govorni aparat, tako oni počinju da upotrebljavaju u zavisnosti od osobe koja im se obraća jedan ili drugi jezik. I počinju ili sa slogovima na početku, pa kako se dalje razvijaju, onda počinju da koriste proste reči, pa onda složenije reči, pa prelazimo na rečenice i tako dalje. Isto onako kao što uče i svoj maternji jezik. To je savršeno. Moramo bye bye za jutro, Tanja, da kažemo, ali ćemo se vidjeti narednih nedelja. Pratite ove razgovore, idite na sajt Helen Doron Srbija, pogledajte šta se sve tamo nudi i kako se u stvari otvaraju to što reče Tatjana Petković, vrata velikog sveta za sasvim malu decu. Hvala mnogo što ste nam bili jutro. Hvala vama.